Jel po volji, gospod? Šta? Da se čini što se mora, gospodaru. Znam li ja što se mora? Pa mora se. Što Miloš kaže. Hajde ne obilazi nego kaži. Znam ja da je ta od Miloša čim je tebe poslao. Aj znam kakva je. Onda sve znaš, gospodaru. Znam samo da od gladi neću umreti. Miloš kaže da je najmanje mrtvih bilo od gladi. Sva sreća te se 2 put ne može umreti. Miloš kaže može, gospodar Vuji. I 3 put kaže da može. Kako, Lisoviću? Kaže Miloš, ko Vujica za stajku, pa premišlja, pa onako okleva. Kaže mi, 3 putka, onda svutka, srceka. Kuću veliku imaš, gospodaru, decu imaš, žena ti je časna, glava ti je još jalova. Sve je danas lako isteći i rastočiti. Kaže Miloš. Tako kaže Miloš. Jest, gospodar Vujice. Tako Miloš poruči. 3 put od 3. Od Vučića, od Štitarca i od njega, kneza srpskoga. Ma jel ti to meni? Ne ja, samo Miloš. I tebi, tvojima, u štali, i u kući, u Vojatu i u Pešici. Sve što imaš. Ništa ti, čoveče, ne moraš. Da dižeš iz mrtvih, to ne možeš. Pa mogu da tešem. Drugo ne znam. Ako ti ne znaš, ko zna? Zna Vujica. On mi je to i zapovedio. Građu za crkvu da skupljam, hoće pokajnicu da pravi. Jel na zlo ili na dobro, Nikola? To mu isto. Ne laži, Nikola. Jel sa krađu tešeš ili ne daj Bože za sanduke? I za jedno, i za drugo. Gospodaru, kumstvo je zavet pred Bogom ili ga krst pečata? Krst i na grobu stoji. Čuješ li sebe, Miloše? Groblje pominješ. Okreni se da vidiš. Konak ti je zmijsko leglo. Pogledaj samo lica oni podrepaža što ti se vastanu lizuju. Đavola bi na ledu potkovali. Takve sam srećete mi sve koje kakve skitnice dolaze. Ološ, gospodaru. Stoka bez repa. Glavoseče Milošu. Je li istina? Sve što kažeš. Da je kum stigao, Miloše, to te pitam. Aha. Stigao je. Oh
Samo se još šume u Srbiji otimaju. Ne da se drvo. Drvo je teže poseći nego čovjeka. Nigde nikoga. Evo me, tu si. Ko si ti? Reci se. Ja sam niko, gospodar. Po duši te znaš ko sam. Kako me nađe? I nisam. Našao si ti mene. Niko. Kakvo ti je to ime? Prođoh i tuđinom, ali s takvim imenom nikoga ne... Niko, jer me niko ne vidi. Jer me niko ne čuje. Niko me u Srbiji ne zna, samo ti, Crne. Što dođe iz tuđine? Ovdje dođoh. U svoje. Ništa ovdje nije tvoje. Prvo su mene gospodarem u Srbiji zvali. Mene! Ovdje te niko nije zvao. I bolje da je tako. I bolje. U Srbiji se više ne zna ko gazduje, ko služi. Gazda u slugu gospodare sačiniše. A ti? Šta si ti? Gospodar ili sluga? I jedno i drugo, sve po tvojoj volji. Zato li si došao da opet dižeš, da satireš, da guraš pod nož? Dokle? Sreće da je u Srbiji. U ove dane bih se za žetvu spremao. A šta Crni zna da seje? Šta? Oganj samo, ništa drugo. A raja, garež, žanje. A sad? Sad! Zar će se raja najesti kad je Miloš i pašarane? Oni su jedna duša. Nemaju oni duša. Dva bez duše, treći bez glave. Kao što se do današnjih dana u historiografiji nagađa oko odlaska, tako će i voždov povratak u otadžbinu do izvesne mere ostati obavijen velom tajne. Dodatne nedoumice stvara i neobjašnjiva voždova odluka da boravi na svega 10 kilometara od svoje Topole, nikad i ne stigavši u nju, tamo gde bi Miloševe ubice bile nemoćne. Evo sad si ti mene našao. Kogod pređe na ovu stranu, mora mene da sretne.
Drže li te stare noge crni? Noge ti vidim, ali glave nema. Labava je stara glava na starim nogama. Da si novu glavu imao, duže bi je nosio. I u koga si se to pouzdao? U kumstvo? U narod? Nije Srbija u srcu onom što u Srbiji sedi. Tako je vazda bilo. Zato je sve manje hrastova u Srbiji, a sekira tušta i tma. Pa se onda same glave u Moravu kotrljaju. Zle su godine, moj gospodaru. A ti imaš veliko i svetlo ime, pa ipak te i bez glave proklinju. Nemoj to k srcu. Nekoga moraju proklinjati. I to je tako vazda bilo. Ja te dobro znam, crni. Ja s tobom vek vekujem. Znam i šta ti je pod dolamom. I kad seješ, šta ćeš žnjeti. Bojete se, crni. Tvoj barjak sanjaju i u mraku i po videlu. I oni s krstom. I oni s mesecom na čelu. Zato su ti glavu sakrili. A narod? Pitaš se kuda s njim i da li će za tobom? Ko će biti taj kome će se prikloniti, ti ili Miloš? Ni ti, ni Miloš. Ko dva ljuta kamena. A takva dva kamena dobro mljeti ne mogu.